Javno-komunalno preduzeće Standardis Kosovske Mitrovice jedno je od onih najznačajnijih javnih preduzeća koje svakog dana umiva naš grad i daje nam mogućnost da vidimo koliko je on zaista lep. Moj današnji gost dolazi upravo iz ovog javnog preduzeća, to je direktor Srđan Vučinić. Dobar dan i dobrodošli u Magazin Plus. Dobar dan, hvala vam što ste me pozdravili. Veliki pozdrav za sve vaše gledaoci i za naše građane. I ovom prilikom želim da ih pozdravim i da im čestitam novogodišnji Božićni praznik. Hvala, evo, u ime svih naših gledaoca. Na samom početku voljela bih da uputimo naše gledaoce. Kada se kaže javno-komunalno preduzeće, svi prvo pomislimo na to, eto, odnošenje smeća i tu se negde završava to što mi znamo o funkcionisanju vašeg preduzeća. Šta je to, koje su to sve nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Standard? Pa jedna od najvećih nadležnosti i najvećih aktivnosti kojih imamo jeste to sakupljanje i odnošenje deponija i otpada. Ta javna higijena koja je veoma zastupljena kod nas. Znači, s obzirom da mi odnosimo i deponujemo preko 30 tona otpada sa prostora našeg grada, iz naših ulica, odnosimo ga u Zubinom potoku, znači na deponiju u Zubinom potoku, tako da je svih 7 dana aktivno u 2 smene i tokom cijele godine. U redovnom smislu. Koliko vam to, da kažem, negde otežava rad što Mitrovica nema svoju gradsku deponiju, već deponujete smeće u Zubinom potoku? Pa nije to samo problem Mitrovice. Taj problem postoji i u opštini Zvečan i u opštini Leposeć u Zubinom potoku, naravno, pošto je ta deponija relativno mala i već je veoma puna, jer nekoliko zadnjih godina mi odnosimo i deponujemo određenu količinu otpada na toj deponiji. Vrlo brzo će se završiti deponija na regionalna deponija Savina Stena. Nadam se da ćemo svi preći. To će biti mnogo lakše za sve četiri komunalna preduzeća. Koliko će to da utiče na vaš rad i koje je to osnovno olakšanje koje će vam doneti što će deponija biti blizu Srbovca? Pa bit će mnogo brže, efektivnije. Smanjit će se mnogo troškova za razliku od pređenih 35 km u jednom pravcu, s obzirom da znamo gde se nalazi ta deponija u Zubinom potoku, bit će mnogo lakše. I nama, verujem, i ostalim komunalnim preduzećima na severu Kosova. Eto, svi željno očekujemo tu regionalnu deponiju, ali se možda i u nedostatku te deponije gde bi odlagali i sami građani smeće, susrećemo sa nekim divljim deponijama, je li tako, sa kojima koliko god apelovali da ne treba da ih bude i podizali svest ljudi, ipak ih ima. Koliko je to i dalje problem Kosovske Mitrovice? Pa jeste to problem Kosovske Mitrovice. Mitrovica je veoma sažeta, uske su ulice, vozila su parkirana na kolovozu i jako teško i oteženo dolazimo do tih kritičnih tačaka gde se nalaze sve te divlje deponije. Naravno, mi smo još prije par godina instalirali na preko 55 lokacije novih kontejnera sa platformom i sa konstrukcijom i to su predviđene mjesta gde naši građani trebaju da odlažu svoj otpad. Ali je zbog gustine saobraćaja, zbog tih ulica koje su veoma uske i zato što su i parkirana vozila pored samih kontejnera, jako otežno za takav proces. Negde kada se desi da vidimo na ulici da je odloženo smeće na neki način koji nije odgovarajući, prvo pomislimo na javno preduzeće i pomislimo da li oni rade svoj posao kako treba i sl. A negde građani zapravo nisu svesni da smo mi sami ti koji najviše utičemo na to koliko smeće ima na ulicama i koliko je naš grad čist. Znate kako, kada se odlaže biološki otpad, otpad ekonomata, to nije problematično. Problematično je kada se renoviraju stanove, kada se odlaže taj građevinski otpad, taj kabasti otpad i kada se odlaže na takvim mestima poput tih kontejnera koji nisu predviđeni za tako nešto. Mnogo puta smo i ranije apelovali na naše građane da mogu slobodno da nas obrate kod nas u Standardu, mi ćemo sigurno izaći i svaki njihov problem rešiti na najbolji mogući način. Ali moraju imati i strpljenje prema tome. Ne možemo mi tu u istom trenutku rešiti njihov problem istog trenutka, znači u onoj sekundi kada je njima to preko potrebno. Ali sigurno izaći ćemo u susret i rešiti najbolji mogući način. Kako to funkcioniše? Koji je to mehanizam kada neko, na primjer, renovira stan pa ima dosta tog šuta građevinskog otpada? Koji je najbolji način kada vam se javi? Vi izađete na teren, je li tako? Naravno, naša ekipa izađe na teren. Imamo i predviđene mašine za odnošenje i deponovanje kao što su traktori, to su poljoprivredne mašine predviđene za takve vrste otpada. Imamo kontejner od 7 metara kubnih metalnih i specijalno komunalno vozilo za odnošenje. Znači, mi instaliramo na njihovo mesto gde njima odgovara za odlaganje takvog otpada
i onda tako odnosimo na deponiju. Koliko vam otežava kada se takav otpad koji je dosta teži, je li tako, od onog koji se standardno baca u kontejnere i kante, koliko vam otežava kada se upravo taj otpad i šut samo nasloni ili ubaci u kontejnere koji su standardno postavljeni? Pa onda to je dupli posao, zaista. Otežava naravno, zato što ukoliko se jedan takva vrsta otpada odloži u kontejnerima, dolazi do kvarova naših vozila, do pucanja hidraulike, to je zaista skupo i ne može se popraviti u nekom kratkom vremenskom periodu. Znači, to traje malo duže, stvara nam problem i zato ih molim da uvek kad imaju takav problem, znači slobodno mogu da nas obrate i mi ćemo svaki njihov problem shvatiti kao jedan ozbiljan i konstruktivni problem i rešiti najbolji mogući način. Tako da, eto, taj mehanizam, tako kažemo, dosta dobro funkcioniše, samo je potrebno da i mi imamo malo volje i strpljenja kada je u pitanju to da vas pozovemo dok dođete i slično, ali olakšanje je obostrano, jel tako? Koliko ste zadovoljni sa brojem kontejnera, kanti koje ima na Mitrovačkim ulicama, da li je to dovoljan broj i da li je uvek negde moguće postaviti još negde pa da to, eto, za građane bude olakšanje? Pa znate kako, radi sa našim partnerima, međunarodnom organizacijom GIZ, mi smo dobili dovoljan broj kontejnera predviđenih za lokacije. Sada dešava se izgradnja novih zgrada, stambenih jedinica, gdje moramo i da proširimo naše usluge, da instaliramo nove kontejnere, tako da to svakodnevno radimo gdje god je potrebno u stvari. A postoje i kante od 120 litra i od 240 koji će biti ponuđene i postavljene našim građanima u ruralnom delu grada. Dobro, a recite mi, negde se često desi, odnosno ne znam ni da li je toliko često, ali obratimo pažnju na to. Društvene mreže su svakodnevni deo života svakoga od nas i negde ljudi vole da uslikaju kada negde smeće ima više i onda da to bude negde kritika, ali eto i vama skrenu pažnju gde se desio propust možda. Pa kako gledate na ovaj način angažovanja naših građana? Pa znate kako, ja se nadam da su tu pozitivni kritike. Mi smo uvijek navikli da primamo jednog dana pohvala, drugog dana kritike, ali javno komunalno preduzeće je standard čisti grad, ne prlja. Znači, nismo mi stvorili te divne deponije i sva ta dešavanja. To je neko, verovatno, njihovih komšija odradio, poput u mikronaselju koje se vrlo često dešava. Znači, nismo mi ti koji pravimo tako, ali u ovom glavnom saslušamo svako. Naravno, nadamo se da i više volimo da nas se jave, da nam se obrate direktno, nego da to ide putem takvih društvenih mreža. Ali, eto, ja sam baš skoro videla jedan primer, neko je okačio sliku, ali vrlo brzo ste odreagovali, ne znam da li je bio sat vremena, vremenski period, ali su onda i okačili sliku toga da ste odradili posao. Tako da negde to je fair od strane. Da, fair od naših građana, ali ja opet kažem, to su upravo njihove komšije napravili nešto tako. Zašto se nisu obratili i nama, zašto malo nisu kritikovali svoje komšije, da ne treba to tako. Mnogo puta ponavljaju da treba da nam se jave i mi očekujemo svaki poziv njihov da izađemo u susret. Koji je to najveći deo grada koji je, da kažemo, najkritičniji? Da li je to upravo, pomenuli ste, mikronaselje? Pa to su ruralna područja. Ruralna područja, Bošnjačka Mahala, mikronaselje i to je to uglavnom. Tu se najčešće, da kažemo, desite divlje deponije. Kako se borite protiv njih? Da li stavite neko obaveštenje, apelujete na građane? Koji je način ili je jedino rešenje da se baš na tom mestu postavi kontejner? Pa u saradnji sa inspekcijskom službom opštine u Kosovskoj Mitrovici često puta obaveštavam putem nekih plakata, upozorenja. Naravno, građani ko građani nekad poslušaju, nekad ne poslušaju, ali zajedničkim snagama stvarno rešavamo, tako da sa obzirom da mnogi gradovi imaju takve probleme, mislim da mi nemamo baš toliko tih problema. Pa ja bih negdje rekla da smo se možda i razmazili u nekom smislu, da kada odemo u veće gradove, da tek tu možemo da vidimo koliko su zapravo problemi sa odnošenjem smeća i slično, da kod nas i nije tako loša situacija, da je možda više negdje do naše svesti i do toga da ipak kanta postoje i da to što držimo u ruci možemo baciti. Pa možemo biti zadovoljni, naravno uvek može bolje. I trudimo se da bude bolje. Negde gde vas se često setimo, odnosno gde vam se najčešće setimo, evo i mi smo vas pozvali, iako snega još uvek nema, građani vas se najčešće sete onda kada je potrebno da izađete na ulice i da ih očistite upravo od snega. Iako je blaga zima, da li ste spremni za zimsku sezonu i da eto, da li će vas sneg iznenaditi ili neće ove godine?
Pa znate kako, mi već dugo formiramo tu zimsku službu i već 1. novembra mi smo je uveliko formirali. Znači, naša dežurna služba je aktivna i spremna da dočeka prve padavine snega, iako ih nema, naravno, na našu radost, ali mi smo spremni zaista. Vozila sa kojim raspolažemo jesu dovoljno stara, ali su na vreme osvežene i pripremljene. Mi smo već i početkom meseca imali jednu smotru. Smotra, naravno, nismo pozvali medije zbog nekih situacija, ali bit će prilike da... Šta je konkretno smotra? Pa smotra da jednostavno da prezentujemo našim građanima sa čim raspolažimo i da li smo mi spremni za zimsku službu, ali na licu mesta, u našoj centrali. Tako da smo mi spremni što se tiče toga, stvarno vozila su spremna sa onim za kojim raspolažemo. Koji su to potrošni resursi, tako kažemo, koji su najpotrebniji, to je so, je li tako, pre svega? Da, industrijska so za puteve, mi koristimo isključivo industrijsku so za puteve, upravo zbog tih atmosferskih kanalizacija u kasnijem periodu kada vršimo pranje i polivanje gradskih ulica. Stigle su dovoljne količine, zahvaljujući naravno opštini koja kao naš osnivač uvek ima razumijevanje, ima i obaveze prema nama da nam obezbedi potrebnu količinu industrijske soli. Imali smo nešto starih zaliha, tako da smo sada u potpunosti spremni da dočekamo prve padavine. Na našu, kažem opet, sreću za sad ih nema, što ne znači da neće da bude. Naravno, opet kažem i apelujem na građane ovom prilikom, mislim da prednost naša vozila moraju da imaju ta. Znači, prednost naša komunalna vozila, kada primete specijalna komunalna vozila zimske službe sa rotacijom, da nam pruže asistenciju, da nam pruže prednost, jer sve što radimo, to radimo u interesu naših građana. Naravno, i naši radnici koji su aktivni na putima imaju obeležje JKP standarda, imaju prednost u njihovim aktivnostima. Koliko vam predstavlja problem parkiranje u tim situacijama, nepropisno parkiranje vozila, vozila koje su parkirane na samom kolovozu, da li su to problemi neki sa kojima su? Pa naravno da jesu, zato što vozila kad su parkirane na kolovozu mi ne možemo efektivno da odradimo onako kako treba, znači 100%. Znate kako, prvenstvo prolaza i prvenstvo uvek ima put koji vodi prema bolnici. To su ulice prvog prioriteta. 70% aktivnosti naše operativnog plana mora biti prema takvom ustanovi, kao što je kliničko-bolnički centar, kao što su osnovne i srednje škole, dečije obdaništa i autobuska stajališta. A sami smo svesni toga koliko je to upravo prema kliničko-bolničkom centru, koliko je prometnost, koliko su uske ulice, da tako kažemo. I onda i to vam dodatno otežava, odnosno posao, tako da građani bi trebali da imaju razumevanje, barem kada je o tim nekim deonicama reči, je li tako? Naravno, naša vozila su male gabaritna, raunik od 3,60 m treba proći tom ulicom. Ali opet kažem da moramo imati prednost i naši građani trebaju da nas podrže u svemu tome da bi se nesmetano odvijao saobraćaj nakon toga. Upravo to bi možda bio savjet i za kada se odnosi smeće, odnosno kada idu kamioni sa smećem, kada su u gradu, je li tako? I njima je isto potrebno, eto da kažemo, imati razumevanja da oni mogu da priđu boksovima tim gde su kontejneri i sl. Pa znate kako, imamo dve smene. Jedna smena je od 6 sati ujutru i druga je od 14 časova popodne. Tako da u tom periodu, nama je najbitniji taj urbani deo grada da to prođe. Već u ruralnom delu je malo slobodnije, malo komotnije i veoma brže stižemo do nekih procesa aktivnosti naših, ali u urbanom delu je jako teško. I kada je čišćenje u pitanju i kada je korišćenje u zimskom slučaju, u zimskom periodu, pardon, čišćenje ulica. Da bi bili putevi prohodni u ulici. Možda vas najčešće to i vidimo u 14 časova upravo kada se ljudi možda vraćaju sa poslova i slično. Da li se desi da upadnete u neke gužve, da se dešavaju takve situacije? Pa naravno, naravno, dešava se to tako. Nemaju baš ni naši vozači, vozači mislim Mitrovice, Mitrovački i verovatno oni koji dođu sa strane i ni vremena, u žurbi su, sve to stoje. Svi negdje gledamo da završimo svoj posao. Tako je, ali opet mi radimo naš posao i idemo dalje. Da li ste ovako u globalu, eto, da zaključimo razgovor, zadovoljni čistoćom našeg grada i to negde, eto, da kažemo, uvek može bolje? Pa da, naravno da uvek može bolje, ali mi se zaista trudimo
Sa obzirom, kao što sam malo pre rekao, da mi odnosimo i deponujemo preko 30 tona otpada dnevno, što je zaista jedna velika količina. Znači, jedan dan kad bi zakasnili, to bilo bi zaista primjetno da i možda bi se desilo neke neželjene situacije. Zašto ne bi bili, naravno, i opet kažem i naši građani, kogod bude bio nezadovoljan, mogu slobodno da nam se javi, mi smo tu i rešit ćemo sigurno. Koliko radite zapravo možemo najbolje da vidimo tada kada bi se možda napravila pauza, pa i od samo jednog dana, da bismo tek tada videli koliki je u stvari značaj onoga što radite i kako bi grad izgledao da komunalno preduzeće ne radi onako kako radi, je li tako? Pa znate kako, mi ne smemo da se upustimo, to zaista bili su i Božić, i naš najveći praznik Božić, mi smo imali tada naše dežurne radnike i vozače. Ne smemo da se upustimo u tome, ali dobro, idemo dalje, vidjet ćemo. Da li ste zadovoljni sa radnjom, sa ostalim institucijama u gradu, sa samom opštinom, jer negde iz te međusobne koordinacije zapravo dolaze i najbolji rezultati, je li tako? Naravno. Imamo odličnu saradnju i sa opštinom, sa predsjednikom privrednog grada, koji nas je zaista uvek ispoštovao i uvek nam je obezbedio sve što je potrebno za naše aktivnosti. I njih, čak što je više i službe, inspekcijske službe iz njihovog reona, zaista je svakodnevno na terenu, rješavamo zajedničkim snagama, što kažu, eto, trudimo se to tako da bude najbolje. Tako je, i nastavite da to radite, da bi ovaj naš grad, kao što rekoh, da ga umivate svakoga dana, da bi mogli da vidimo koliko je zapravo lep i prijatan za život. Potrudit ćemo se, naravno. Hvala vam najlepše što ste odvojili vreme. Hvala i vama što ste me pozvali.